Ispostava Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje u Staroj Pazovi jedna je od najvećih u Republici. Pokriva oko 60.000 osiguranika i ima 8 zaposlenih. U sam izgled zgrade i njenu unutrašnjost nije ulagano više decenija. Sredstvima iz republičkog, ali i opštinskog budžeta, takozvano socijalno u Staroj Pazovi, dobilo je potpuno nov i savremen izgled. Naši građani ovde dolaze i koriste ono što im je potrebno, kako smo rekli, za overavanje uputa, za sve bolovanje, sve ono što je neophodno. I naravno, građani ne prepoznaju da li je to republička zgrada, da li je opštinska, da li je lokalna, ali našli smo zajednički jezik, to je zaista jedan lep primer i renovirali. Ovo je, setimo se, kako je direktorka rekla, 50 godina, više decenija nije ništa ulagano, je bila jedna od najružnijih zgrada u Staroj Pazovi, a evo danas kako izgleda, bit će jedna od najlepših. Prostorije ispostava i filijala su posle zdravstvenih ustanova najvažnije za zdravstvene osiguranike, gde oni overavaju zdravstvene knjižice, upute, rešavaju bolovanja. Istakla je prilikom obilaska renoviranih prostorija direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Kodrić. Ispostava je kompletno renovirana, prvi put od kada postoji zgrada. Kao što znate, dakle, u poslednjih 50 godina, 2006. je samo saniran, ali saniran krov i ništa drugo. Sada smo kompletno renovirali i ukupno ulaganje je 40 miliona dinara zajedno sa opštinom. Ja se sada još jednom zahvaljujem predsedniku opštine koji je prepoznao potrebu za zajedničkim ulaganjem zajedno sa Republikom, sve naravno na dobrobit naših zdravstvenih osiguranika. Prošle godine, bez obzira na COVID situaciju, renovirano je 12 objekata širom Srbije, dok je u prvoj polovini 2023. godine planirana obnova 15 filijala i ispostava u vrednosti od oko 140 miliona dinara.